Nije mi bitno. Sad sam, sad bi dao sve da odim tamo. Rekao malo prije, čekaj, jesi rekao malo prije da ti ostaje 2 godine tu sam? Ja bi ostao do nije. Pa znam, ali samo ako me sad ne odveze, ja ću se smiriti u roku 2 minuta. Dobro. Ćeš da šetaš? Hoću, naravno. Sam ništa, ne, jednostavno ja ne umem drugačije da funkcionišem. Kad je tako nešto veliko meni u pitanju, onda ja idem tamo i to završavam to. Ne, bežimo od toga. Sat, Ivane. Pa ne, sad. Sve pare. Kao, dala je svoje mišljenje, ono. Sad prolazi, ja je pitan deset, kako se znaš, šta je, treći put mi daješ mali. Dobro, velika red, prijateljica. Ona kaže, ne, pa sljedeći put je veliki. Aha, rekao, dobro, sam ti kažem, rekao, 3 put je mali. Pa onda je nešto rekao, znam, Mikica kao, bila je frka nešto. Ovo. A jo, kako na, bre, frka čovječ. Kao, Mikica mi prišla, kaže, nahvalila te srećima. Pa dobro, to govori o njihovim. Kako ne hvalila? Kao nahvalila te, kao baš. Pa i mene što hvalila. Pa. Aj tebe je nahvalila. Ne, ali nahvalila. Misliš da je mene... Ne, nahvalila, ironično. Pa, pa to, da. Da. Ali mene je... Znači, vjeruj mi, ti si super prošao šta je za mene sve rekla. Ja već to u najavi vidim. Nema ali znaš koliko mene, ti se potresaš kod toga. Znaš koliko meni, meni to smiješno. Meni se, ja se ne potresam, ja ne, samo... Meni je to sprdnja, da, pravo da ti kažem. Možeš mi reći, evo sve najgore ne, za jednu ženu. Ne, možeš reći nikom. Meni možeš, jer meni je to smiješno. Ja znam dobro, sve, meni ne mora nije smiješno, ne mogu, ja gorim. Ja sad mogu sve, ja, to ne. Je, to moraš da naučiš. Pa neću znači, da naučim. Evo, mogu li ja da pričam sa tobom? Ajde, polako. Biću zvezda, ne mogu da naučim to. Da, prosto, budi iskren, ali ti je bitno, na primjer, sad ono nije mi niko njih, bitno sam 2-3 čovjeka tu što su mi ono i što tebi da potreseš, šta će tebi da ne kaže trebam, neko nešto? Ajde sad pusti me, nemoj da me navijaš. Što ti znaš da nije tako ček, u dubini ček, duši? Ček. Pitaš me, ja ću da ti odgovorim. Ne mogu, da mi, ne mogu sad da mi objašnjaš, nisam sad trenutno za tu komunikaciju. Nije mi bitno ništa od njih, nebitno mi je. Ja samo kažem, ja sam navijen da odem da mi kažu to što treba da kažu. Da ih onda ja priupitam. Šta sam im 4 mjeseca ja radio ovdje? Da li sam osudio jednu stvar kao što sam i rekao da neću da osudim? Niti ću i sada. Ali ću da ih pitam sve šta su radili za ova 4 mjeseca i kako su se ponašali i gdje sam ja bio tu za njih. A sada to što se desilo, to nisam njima uradio, ni sebi, nego nekome mom dragom koji nema veze sa ovim i koji uopšte nije deo realitija. Da se sad ti, kako se zove, da će da se oni sad kao stresiraju zbog toga. Nebitno, kažem. Imate svoje mišljenje, ali to govorite o sebi, ko ste i šta ste. Pa ja ti to i kažem upravo. A ja ću svoje, ne, naravno, ali ne, ne. Pustio sam ih ono večer, ajde, nisam teo odmah da plani, iako sam goreo da im kažem sve što hoću. Pa sam bio miran, ali ajde. Neću uopšte da im budem miran, niti me interesu da im budem miran. Kao što ti nećeš da budeš mirna kad ti oni. Kako da, se osjetim ja da budem? Da, ali ja se nasmijem, ja odgovaram iz sprdnje. Dobro, ja se odgovaram ovako kako odgovaram. Ja stvarno odgovaram iz sprdnje. Ja kad se iznerviram, to samo ti možeš da izazoveš u meni ili matur ili neko. A ti ćeš nema se veze. Stvarno iznervirati. Ja ću se iznerviram. Neka se iznerviram. A ja neću i to je razlog. Zato ti ja kažem, foliram. Ne treba ti to ja da ti... Ja nisam do sad imao potrebe da se iznerviram. Sad ću se iznerviram. Okej. Okay. Kao što nisam ni za ono, puštao sam pa bla bla bla. I onda sam tek se iznervirao, ne znam kada da ono, eto. Neću se iznervirao, eto. Gledao sam da sputavam sebe što se tiče tih stvari, nekih kad baš ne moram. E sad, pošto ste dobili da sam ja nešto uradio loše, okej, okay, sad ću ja da govorim šta ste vi radili loše. I da pitam vas da li je to normalno. A to govori o vama. I ništa, da završim sad, da poskidam sve one što treba da se poskidaju i da pričam sa 3 čovjeka u zadruzi kako je i bilo. Kako je se i očekivalo. Samo što ja nisam to teo da uradim odmah jer mi je bilo glupo. Nemam zašto da uradim odmah. Šta da pričaš samo sa 3 ljudi? Mislim od prilike u suštini. Pa naravno. Šta sam ti ja pričala samo u početku? Ali izvini, nije, moram. Nema, ali samo je... Ti Mantorić i ja rekla, nema ja tu komunikacije. Ja to znam, ali nije uopšte to poenta. Oni na primjer, sad pokazuju, pokazat će, sad svako ko bude pokazao sad, razumevanje i neku normalnost, ne tapšanje, će dobiti od mene duplo više razumevanja nego što je bilo do sada. A ja, da uđem ovdje i da ja selektivno odmah odvojim, ja ne bih pričao sa 2 čovjeka. I to je to. Ali to, ja nisam imao uopšte potrebu za tim. Što bi ja imao potrebu za tim da ih eliminišem odmah? Ili oni mi ništa nisu uradili, ljudi, da bi ja sad zato što je on ovakav ili on onakav i da ja nešto osudim zbog tih stvari. Neću. Zato i ja sam otvoreno došao i otvoreno sam se ponašao prema njima. I ostalo bi tako. Ali sad se nešto desilo meni. E sad vi pokazujete koji samo vas sad vas precrtam. E sad je vreme da vas precrtam. Jer je li bi isto bilo i da sam vas precrtao, pre 3 mjeseca isto bi ovo pričali. E, ali drugačija situacija kad sam ja 4 mjeseca.
prema vama svima takav kakav jesam. A sada vi to kao trebate da osudite zbog toga što mislite da tako treba da bi čuli ljudi. Da će da vama pomogne. E, sad vas precrtavam. Ja nisam uradio dobru stvar, možeš da mi kažeš, jako ružno si stvar uradio, ali to je tvoje i to nije moje. Kao što sam i za Ivana bio pričao, i za Miljanu, i za, za sve koji su šta govorili neke ozbiljne stvari. Gde nisam se mešao, nego sam rekao iz mog ugla nešto što bi trebalo zbog ne znam čega, ali ne u vezu, ne u ovo. A to je moja stvar, a zato ja tako ću i da rešim. Kako ste tu, tako i niste tu više. I kraj priča. Ništa to, samo sam navijen da se završi. Ja neću ošte da mi se odugovlači to. Eto, to je. Nema veze ni sa tobom, ni sa čim. Samo sam legao i krenuo da mi radi živac i to je to. Ja od svojih problema takvih ne bežim. Jedino mogu da ih... prolongiram zbog trenutne situacije koja možda nije dobra. Ne ovoga, ne sad ovoga, nego generalno. A svakako mi je crv u glavi i dok ne odem tamo da uradim to što trebam, ne može da stane. Ne mogu da budem miran. Nebitno, bit ću miran ovde zbog toga što sam s tobom i što mi je lepo ovde. Inače, da sam sam, otrčao bi sad. Ko bi normalan sam ovde mogao da bude i da razmišlja o takvim stvarima i da ne pođe tamo, a nema nijedan razlog da ostane ovde. Ne mislim sam, u smislu da nas je ovde sad, ne znam, četvoro, petoro, pa da imamo neku ovde nešto se dešava, pa sad kao, ajde. Vođe. Da, cool. A da, vođa je tamo skoro. Da, pa vođa. Nego su oni malo usporili. Da, tako da... Nisam ja ništa, ono... A ja znam da neću ići danas. Nećemo, nego će ostati 7 dana. Ja to znam, zbog nekih drugih stvari. Jeste. Pa, da ćemo sutra ili... Nebitno je. Evo, čuli su me, imam žarku želju da odem tamo. Da zagori stvarno Balkan, kao što kažu oni. Jako se... Nemoj, molim te, dovoljno će da gori. Pa nema veze, pa zašto što? Ne treba mi više da gori. Dobro, pusti mene. Ja tebe ne diram. Ja tebe isto ne diram. Pusti mene i ja imam svoje... Naravno, samo ja znam razlike među mene i tebe je velika, zato što ti možeš da uđeš u tu crvenu zonu, a ja apsolutno ne mogu. Ja neću biti u crvenoj zoni, ja ću biti u vulkan zoni. Okej, ja znam da kontrolišem i znam kad da stanem, a ti ne znaš kad staneš. Ja neću, ja ću da se izrokam kako mogu i izaći ću da dišem. E pa to, zato ja i kažem ne želim to. E pa znam, ali... Ali te razumijem, naravno. Apsolutno želim, znaš ono, nema veze. Okej, ja razumijem, nije sporno. Ništa, kažem. Ja sam sad u vulkan zoni. Nema kakva crvena, crvena mi je bleda. Šta, da ne moram tu da isprevrćam, da će mi neko nešto šta. Pa naravno, neću nikog udarim. Da mi se desi nešto, da ja trebam da idem u zatvor zbog toga. Ima da... Uzet ću onaj vatrospem ako treba, ako je Filip Rošer, da ih pogasim. Nemoj molite, to je bilo nešto najjače ikad. Pa znam, neću zato što je on uradio to. Inače, šta kao? Šta kao? Ne moram izaći u napolje, otiću tamo što sam rekao matorom i vozit ću kamion. Vole me baš uvo. Nemam. Naći ću. Ući ću u sledeću sezonu. Pa ću možda napravim, neću možda. Možda ću negde druge. Ošte me više briga nije za to. Šta me briga baš. Sad ću biti svoj na svome i ja u kurac. Nemam kome se pravdam, sem Sari. I to je to. Da objašnjavam i ništa više. Koliko me bole uvo za bilo šta. Neće mene neko, oće me osuđivati. Osuđivan sam dovoljno od strane stvari koje sam počinio, naravno. A me osuđuješ ti nešto zato što sam ja nešto osetio zbog nečega. Ti ćeš da me osuđuje. Može samo me osuđuje Ana, niko ne može me osuđuje više. Ona ima prava na sve te stvari, a drugu niko ne. Što se tiče toga. Da li sam ja dobar ili loš, to neće ne, ja bio sam polusvet. Pristo sam na to, ali sam i pristo, nisam nigde napisao da trebam da skidam gaće i da se naguzim. To nisam stvarno nigde napisao. Koliko sam god napisao da mogu da, eto, da im bude, kako se zove, highlight života, da su